Poštovana predsedavajuća, poštovane kolege narodni poslanici, poštovani gledaoci koji pratite ovu raspravu, mislim da smo iz dosadašnjeg dela rasprave po ovom amandmanu mogli da zaključimo jednu stvar, da podjednako katastrofalan odnos prema poljoprivredi i selu bio je u vreme vladavine DOS-a kada ga je predvodila Demokratska stranka, kao i u vreme vladavine DOS-a kada predvodi Srpska napredna stranka. Dakle, isti su principi. Ključni princip bavljanja poljoprivredom je ostao isti. Znači, ukidanje carina na uvoz strane robe koja preplavljuje naše tržište i ubija konkurenciju domaćeg proizvođača, smanjivanje subvencija, nedovoljna briga za selo i poljoprivredu i ono što je posebno karakteristično, uništavanje svega što je domaće, poput poljoprivredno-industrijskih kombinata, industrije poljoprivredne mehanizacije, zadrugarstva, proizvodnje zdrave organske hrane, borbe protiv genetski modifikovane hrane i semena i svega onoga što bi trebalo ovaj da budu ključne tačke neke ozbiljne poljoprivredne politike. Dakle, ovde se postavlja pitanje zaista samo to ko je bio gori. Da li poljoprivredna politika u vreme Demokratske stranke ili poljoprivredna politika u vreme Srpske napredne stranke. Ali vi, naprednjaci, zaista tu biste morali da ćutite. Jer ste smanjili subvencije poljoprivrednicima sa 12 na 4.000 dinara. Budžet za poljoprivredu vam je konstantno ispod 5% što su obavezni podsticaji za poljoprivredu. Šta još treba da uradite na štetu srpske poljoprivrede da biste se zaustavili i shvatili da ne radite dobro? Ovde ste dobili jedan veoma konkretan amandman. Da smanjite makar administrativne rokove kada nešto isplaćujete ili dajete poljoprivrednicima. Čak i tu ne možete da budete ažurni, da budete brži, sa manje birokratije, sa manje papirologije, da i to malo sredstava što dobijaju poljoprivrednici dobiju lakše i brže. Ne vidim šta je sporno u ovom amandmanu opozicije, kolega iz opozicije koji sugerišu i žele da se ubrza makar ta birokratska procedura, da se dođe do to malo sredstava što se uopšte izdvaja u budžetu za poljoprivredu. Dakle, ovde ne postoji koncept domaćeg ekonomskog interesa u poljoprivredu. Jer da postoji, u prvi plan bi bili stavljeni naše zadruge, naše poljoprivredno-industrijski kombinati, naša industrija poljoprivredne mehanizacije. Ja bih molila sve poslanike da govore o amandmanu. Moramo stvarno da se vratimo svi na amandman člana 6 poslaničke grupe Lige socijaldemokrata Vojvodine, koja je stvarno decidno tražila neke stvari. Vidim da ni poslanik Aleksić nije razumeo da se tu radi o pokrajinskim organima nadležnim za poslove poljoprivrede. Vi ste manje razumeli. Znači, molim vas, mi smo završili načelnu raspravu. Sa manje ili više razumem. Moramo da govorimo o amandmanima. Trošite vreme, moje predsedaviće, ja se izvinjavam. Ali trošite vi jer nećete o amandmanu, to je. Ne ja sam jedini govorio o amandmanu od prethodnih pet govornika. Pa ste odlučili vi da ne govorite, pa ne može. Jedino ste mene koji sam govorio o amandmanu opomenuli, a one koji nisu uopšte govorili o amandmanu... Posebno vas želim da edukujem, jer vidim kod vas neku političku budućnost, pa da govorite o amandmanu barem jedno. Pa nemojte preko mog vremena, mi teče vreme sve vreme. Pa bez obzira, mogu i da vas prekinem ako ne govorite o amandmanu. Kako da vam objasnim? Možete, ali morate pre toga pet prethodnih govornika takođe da opomenete. Ne bih se raspravljala. Član 27 mi kaže da moram da vodim sednicu. Ali baš na meni vežbate vođenje sednice. Ne, ne vežbam, nego vodim sednicu. Jel mogu da nastavim? O amandmanu da, a drugo ne. Dobro. Dakle, više nego jasno da kada opozicija dobije reč, nema pravo da govori, a kada vlast dobije reč, može govori o čemu god hoće. Dakle, ti dvostruki standardi saista su više krajnje licemerni. Molila bi da govorite amandmanu, ako ne znate govorite amandmanu, imat ćemo i drugi sednice, pa vi uopšteno o političkoj situaciji u Evropi. Pa ne može tako. Veoma sam precizno rekao da podržavam amandman kolega iz opozicije, da se skrati birokratska i administrativna procedura, da to malo sredstava što dajete poljoprivrednicima, date brže i lakše. Dakle, Srpska napredna stranka ne samo da je smanjila subvencije poljoprivrednicima, nego i to malo para što dajete, dajete tako da ljudi to dobiju posle godinu ili godinu i po dana. Je li to tema amandmana? Nije. Dobro, odlično. Znači, vi objasnite građanima Srbije zbog čega ste smanjili subvencije sa 12 na 4.000 dinara
i zašto i to malo subvencija što dajete, dajete po takvoj birokratskoj administrativnoj proceduri da ne mogu ljudi da ih dobiju za godinu i po dana. Hvala.